Zdravo Katarina, u prazničnom smo raspoloženju. Nemamo toliko prilike da te vidimo u medijima u poslednje vrijeme. Zbog čega je to tako i reci mi kako si? Ćao, hvala na pitanju, dobro sam. Pa viđete me u medijima samo toliko koliko se pojavljam s Darkom iz razloga što ja nisam javna ličnost, ne bavim se javnim poslom. Tako da, eto, ono što da kažem, nije da moram, nego što imam prilike gde se pojavljam s njim, da idem s njim, to je to. Mislim da stvarno nema potrebe više od toga da me viđete. Pre nekoliko meseci je bila vaša gala svadba i stvarno lepo ste se proveli, svi smo to mogli da vidimo u medijima. Sad mi ti reci šta se sve to promenilo, evo nekoliko meseci od svadbe, kako provodite bračne dane? Provodimo isto kao i pre toga. Dosta putujemo, ja sam stalno sa njim na njegovim nastupima i na putovanjima, tako da manje više se ništa nije promenilo, sem burme i tog potpisa. Putujemo i dalje, kad smo slobodni iskorišćavamo vreme da budemo kod kuće, to nam prije jednom i drugom, tako da baš se ništa nije promenilo. Upravo sam to i htjela da te pitam, ti si često sa njim na njegovim nastupima, zbog čega je to tako? Voliš da putuješ svuda sa njim ili... Tako je, ja volim da budem svuda sa njim, a i on voli da ja idem svuda sa njim, prosto je nekako sigurniji kad sam uz njega i to je to, jednostavno tako nam prija i volimo da iskorišćavamo svako slobodno vrijeme da budemo zajedno i zašto da eto ne proputujemo zajedno da nam bude malo zanimljivo kad imamo prilike sada. Ne znam da li si ispratila, evo koleginica na aerodromu ove nedelje je razgovarala sa Darkom i rekao nemam vremena, moram da idem kući i čeka me žena, spremila mi je punjene paprike. Tako je, ja sam ovog vikenda ostala kod kuće da evo baš na trenerkama ove kože krojim sama ručno, zato što nam je to bila neka ideja da se ručno radi od prirodnih materijala, tako da sam cijel vikend to radila, ali u nedelju sam ga dočekala sa ručkom, on je to jedva čekao, jako voli domaća jela, a ja ih, ja mislim, dobro kuvam, tako da jedva je čekao da dođe kući da jede to što je poželeo. Bravo, a šta najviše voli kada mu spremiš? Ima nešto posebno. On je jako veliki gurman, tako da ima razne želje, različite. Eto, najviše voli da jede krompir i meso, to mu je nešto, ali ove nedelje je imao eto, želju punjenu papriku i to je i dobio. Ćufte voli isto jako, tako da, eto, to je nešto što često voli da jede. I moramo da naglasimo da to on vrlo podržava u tvom poslu, tvom privatnom biznisu. Koliko tebi to znači? Pa, mnogo mi znači iz razloga što mi treba i vremena za sve to i razumevanja, tako da naravno da mi znači što me podržava u tome. I hvala mu na tome. Ti često kačeš isto na tvom storiju, evo mogu i da citiram. Darko je imao samo jednu ženu pre tebe i nju nije parao sa mnom, to si ti napisala, sve ostale su bile devojke. Ti si to odgovorila na storiju. Često ti pišu tako nešto, zbog čega je to tako? Ja ljude generalno zanima mnogo tu privatni život, da kažem, poznatih ličnosti, sad u ovom slučaju ja sam njegova žena i oni često postave pitanje da li je Darko varao svoje bivše žene. U medijima se često provlači Darkove bivše žene. Darko se je ženio više puta. Darko se nije ženio više puta i to nema uopšte ništa lično, nisam htela da kažem tim njegovim bivšim devojkama, ženama, nego sam samo htela da kažem javnosti da se Darko nije ženio više puta i da je to je zvanično bila samo Ana njegova žena. Znači ja se nisam obratila tu njegovim ženama, niti sam htela njih da uvredim, samo sam htela da objasnim javnosti da se on nije ženio više puta. Dobro, reci mi, ti si u dobrim odnosima sa Anom, jel tako? Da li se čujete i kako je izgledao provod na svadbi? Ona je isto bila, to smo svi ispratili, ali nije bila Marina. Zbog čega? Da li znaš možda razlog? Ja se dobro slažem i sa Marinom i sa Anom. Izvini, šta si me pitala, kakav je provod bio na svadbi? Pa bilo je stvarno... Bilo odlično, bilo je stvarno, meni je bilo jako drago. Prvenstveno mi je bilo drago zbog Lorene, zato što je ona bila srećna što je njena cijela porodica na okupu i mislim da je to stvarno jedan njihov prelepi gest što su svi zajedno došli. Marina nije bila, nešto su ona i Darko imali neke nesuglasice, ali ja se u to ne mešam, tako da... Ne znam stvarno tačno šta je bilo. I moram samo da te pitam, evo pa ako privodim u kraju, ili postoji malo tu neke ljubomore, kako to hendlujete? Joj, naravno da ne. Mislim, sa moje strane, ali smatram i sa njihove, zato što ta njihova priča odavno gotova, tako da baš ne. Mislim, on ima kontakt s njima što se tiče dece i to je stvarno to, tako da baš nema ljubomore uopšte. Kako ćete provesti novu godinu, da li zajedno? Pretpostavljam će Darko raditi, ti ćeš biti sa njim. Darko će raditi, ja ću naravno biti sa njim. Za božićne praznike ćemo biti kod kuće. Posle toga idemo u Ameriku, Darko ima turneju jednu gde će biti tamo 3 nedelje, pa tako da i naravno ja idem s njim. I nakon toga nadam se da idemo na jedan malo duži odmor.
Jel postoji nešto u 2023. godini što nisi ostvarila, a priželjkuješ u narednoj godini, 2024. Ostvarila sam i više nego što sam mislila da ću ostvariti, tako da sve je na svom mjestu. I moram te pitati za kraj, da li ti smetaju pitanja možda u porodici ili od prijatelja, da li će uskoro doći beba, da li te to zamara? Pa ne zamara me zato što sam već navikla da ljude zanima ono što ne bi trebalo da ih zanima, tako da navikla sam na ta pitanja, ali nemam odgovora na to. Vidjet ćemo kad bude, bit će.